A druga sezona zabavno-takmičarskog šou programa Najveći gubitnik završena je preključe spektakularnim finalom 16 takmičara. Prošlo je ogroman izazov, težak rekordnik 2394,9 kg koliko su ukupno imali kada su ušli u šou. Uz pomoć i neizmornu podršku trenera Maše Kuprešanin i Stefana Nevistića, kao i lekarskog tima, takmičari su doživjeli neverovatne transformacije i preukrenuli svoje živote iz korena, pa su takmičenje završili sa skoro pola tone manje. Pobedničku titulu i novčanu nagradu od 15.000 evra odnela je Dijana Konstantinović, koja je izgubila čak 36,16% svoje telesne mase, odnosno neverovatnih 40,9 kilograma. Odmah iza nje, po rezultatima, su i moji današnji gosti, finalisti najvećeg gubitnika. Andrijana Božović, Nikola Čović Klina i Nikola Nikolić, koji je sa mnom u studiju. Dobro jutro, dobri ljudi, pa kada vas ovako čovek vidi što putem video poziva, što uživo, pomislio bi, pa ne smeju oni da se takmiče, nisu oni uopšte kandidati za najvećeg gubitnika. Kako se osjećate ovog jutra? Hajde da dam mi reč, Andrijana. Dobro jutro, osjećaj je divan, pozdrav vama, čast je biti vaš gost, makar i ovako. Pozdrav svim gledovacima i drugarima u studiju. I Andrijana, da vas pitam, kako je izgledao taj povratak u realnost? Koliko je do današnjeg dana kilograma manje? Pa bližim se cifri od 50, još nekoliko kilograma i tu sam, ali zaista je divno. Svaka čast, aplauzi iz studija. Klina, tebe da čujem. Prvo dajem prednost vama što ste na ovaj video vezi. Realnost, kako izgleda? Da li dođe dan kad kažeš, možda ne bi bilo loše da se vratim s onim mojim drugarima, bar na 2-3 dana, da me vrate ponovo malo u štos, da se ne opustim previše? Dobar dan, to jest dobro jutro, da vas pozdravim sve. Pa ne dođe stvarno dan da se vratim na onaj stari život. Pridržavam se dosta stvari, treniram, radim. Sad sam već na cifri preko 72 kilograma što sam skinuo tamo na finalu. Koliko kilograma? Sad smo otprilike oko 75 kilograma da sam skinuo. Pa ti si skinuo više od moje ukupne telesne mase, 73 kilograma. Pa... skinu još jedno 20 i bit će dosta. Svaka čast. Tako da radi se naporno, radi se, tako da pridržavam se, stekao sam te neke navike, sviđa mi se i ovaj život, tako da nema vraćanja na staro. Sad tvoj imenjak ovde kad je ušao u studiju, ja sam rekao, pa pobogu, ja ne pomislio nikad da mi se predstavio kao meteorolog, fizičar, šta god, ja bih rekao, dobar dan, gospodine, izvolite, a da je takmičar najvećeg gubitnika, ne nikada. Nikola, šta je tebi značilo upravo ovo takmičanje? Značila mi je ta neka i psihička i fizička promjena o kojoj sam govorio tokom cele emisije. Definitivno, kada sam izašao, postao sam bolja verzija sebe. Drago mi je da uz pomoć trenera Maše i Stefana sam dostigao neku bolju formu, ali nekako više je bila moja psihička promjena tu, jer sam introvertna osoba i nekako je to bio baš onako drastičan izlazak iz moje zone komfora. E, ti si jedini koji je i dobio koji kilogram, ali na uštrb mišićne mase. Upravo tako. Imao sam taj neki peh o kome sam pričao u finalu, da drugi dan sam krenuo da trčim 38 km, došao sam kući, stvarno sam lipsao, verovatno manjak elektrolita ili nešto, nisam slušao svoje telo i onda sam odlučio da ne mršavim dalje, jer nekako nije to moja forma kojoj težim i onda sam nekako hteo da poradim na mišićnoj masi. Svaka čast. Sad se vraćamo priči Andrijani, jer Andrijana... šta bi bilo da si odustala? Ili šta bi bilo da nije bilo Dijane, ukoliko ja ne grešim, upravo pobednice, da te tu, kako se kaže, kod mene kuraži da nastaviš dalje i da ne odustaneš? Da li sad kada vidiš tih 50 kilograma manje, kažeš, ne daj Bože da sam odustala, zaista? Da, tako je. Ne daj Bože, bilo bi svašta ili ti ne bi bilo ništa. Ne bi bilo ništa. Ali kako sad gledaš na tu svoju slabost? I koliko ti je zaista značila Dijanina podrška? I da li ste se čule nakon finala, pobjede i svega? Da sumirate još malo utiske. Čujemo se mi svakodnevno skoro sa svima. Bili smo jako dobra ekipa. Možda to gledaocima ne deluje tako pa kažu vidi ih sad, oni su izašli, nema od toga ništa. Mi smo zaista bili sjajni. I sa većinom od njih čujem se svakodnevno, sa nekim i po par puta, Ivanom recimo.
A što se tiče Dijane, zaista mi je bila podrška i neizmjerno je hvala, jer, kako da kažem, nisam ja u životu baš navikla na lepe stvari i nisu mi se dešavale lepe stvari i nisam ja umela to da prihvatim i svu tu njihovu pažnju i potrebu da me... Sa vremenom, veruj mi. Da. Pa zadovoljni su, vidim da imam podršku sada više nego pre, javljaju mi se ljudi na društvenim mrežama i na ulici. Zaista je lepo osjećaj. Ja mislim da se ti slažeš sa mnom. Dijana jeste pobedila, osvojila tu novčanu nagradu, a oprostit ćete mi oboje, ja mislim da je Klina najveći pobednik. On sada ima i ličnu motivatorku za vežbanje. Klina, Jeca i ti, da li sada vežbate zajedno? Kažeš, ajmo ljubavi, 10 trbušnjaka bar, pa nastavimo kroz dan. Ili kad se iznervirate, kažeš... Radimo zajedno, tu je kod mene, baš kod mene u selu je već jedno mjesec dana, sigurno je ovdje, ide sa mnom da trenira, nema stajanja, guramo dalje, lakše nam je zajedno, tako da gura se. Prijalio je seoski život kod tebe? Prijalio. Kako se komšije dočekale? Fantastično, uklopila se odlično. Čak ono, iznenađen sam koliko se uklopila, sviđaju se selo moje, tako da ono, drago mi je što je sve kako treba. Svaka vam čast. I Nikola, pločice neke su pominjane bile na stomaku. Tako je, ali da nisu keramičke. Ali da nisu keramičke. Mada pazi, ja mi da ti jeftinije da se malo više potruži s obzirom to koliko su otišle cene svega, nego kad će te pločice biti gotove? Biće gotove, radi se na tome. Upravo svoju tu neku transformaciju objavljujem na mrežama, jer nekako znamo da smo svi ovdje motivatori i možda smo pokrenuli određene grupe ljudi, tako da ja imam nekakvu potrebu da to nastavim i dalje da radim. I rekao sam na finalu, ako nekome treba da idemo i na ove proteste i sve to, tako da to je jedan cilj. Ostalo na duže staze jeste da se nešto poradi na ljubavnom planu, a potom i da budem lični trener, što mi je nekako i želja u životu. A viš, kako se zove, Andrijana imala samo jednu želju, da je sačeka zimnica. Jel' tako beš? Ili njen muž čini se. Tako je nešto bilo. Ja znam da se ta zimnica pominjala. Šta je bilo sa zimnicom? Pominjala se i kući i ljudi me često pitaju za tu zimnicu, ali nije bilo zimnice ove godine. Ništa toga. Ma nema zime za tebe, a i tako ćemo da iskoristimo. Želim samo napred. Klina, hvala i tebi, pozdravi nam Jecu i jednom da pošaljemo ekipu kod tebe u selo. Čujemo da si sjajan domaćin, pa što da i mi to ne proverimo. Naravno, uvijek ste kod mene svi dobro došli. Bila je baš, za slavu mi je bila Dijana i moja sestra Dika, koju želim da pozdravim ovim putem. Posle je deo moje familije i osoba koju sam zavoleo baš, znači bukvalno kao da mi je rođena sestra. Hvala vam mnogo svima. Pratimo vaš napredak, tu smo za vas i zaista ste najbolja reklama i najbolji pokazatelj onoga šta najveći gubitnik zapravo pruža. Hvala vam još jednom, samo napred i vidimo se, nadam se, svi i u studiju uskoro.